hvala što ste došli. Lepo izgledate s maskama. Pridržavamo se epidemioloških mera. Nema razloga da nam dolazi sanitarna inspekcija. Današnja kafa sa psihologom se tiče, pa verovatno, najvažnije stvari kojom se psiholozi, a posebno psihoterapeuti, bave. A to su emocije. Tako da mislim da će današnji razgovor biti u stvari samo suština mnogih problema sa kojima se susrećemo, ne samo u svakodnevnom životu, naročito u periodu ove krize, odnosno pandemije. Za ime tribine moramo da zahvalimo našoj današnjoj sagovornici, koja neće biti s nama fizički, ali tu je, vidite, to je Jana Oršalić. Jano, vidimo se, ona je dizajnerka i pokrenula je jedan projekat koji se zove Nežno prema sebi, ili samo Nežno prema sebi, Jano, ako sam dobro rekao, i ta njena rečenica nas je inspirisala, zato smo i zamolili da učestvuje danas u ovom razgovoru, zato što je priča o emocijama, kako prema sebi, tako i prema drugima, priča koja se krije iza svih tegoba koje osjećamo, a da bi nekako razgovor imao i ovaj stručni deo, Hemofarm fondacija je pozvala danas Jelenu Sladojević-Matić, moju dragu koleginicu i prijateljicu, i izuzetno mi je drago da ću evo uspeti danas s njom i da se vidim i ovako popričam i na temu, pa možemo da kažemo, i emocionalnog zdravlja. Ona je doktor psihologije, žena sa velikim iskustvom i analitički psihoterapeut. Posle godina i godina vrednog rada i supervizije stekla je zaista, ja moram da kažem, jer ona je dosta skromna, vrlo visoka zvanja u ovoj oblasti. Jelo, dobrodošla, hvala ti što si sa nama. Hvala pozivu i mnogo mi je drago što ćemo danas da se družimo i da probamo da nekako bolje razumemo sebe u ovom kontekstu, samo nežno prema sebi. Jeste, i na samom početku ove priče, naravno, da se zahvalim ljudima iz Dorćol placa koji su nam uvek ovde od pomoći i zaista pravi domaćini. Priča o emocijama je, kako si ti to dobro napisala i na samom početku u ovom blogu i u pripremi, priča koja se u stvari pojavljuje u osnovi definicije psihološkog zdravlja, još od one Freudove definicije, i nekako si emocionalno zdravlje i taj iskočilo kao možda ključna stvar. I možda nije loše da onda na samom početku kažemo šta bi onda bilo nekakvo emocionalno zdravlje, čemu se teži i šta je to nekakav zlatni ideal ka kome idemo, jer pokušat ćemo da vidimo da li su te emocije koje osjećamo, koje izbegavamo, koje potiskujemo, od kojih bežimo, nešto što nas u stvari, što u najznačajnijoj meri određuje naš psihološki život i naše mentalno zdravlje. Da, pa dobro, zaista najpre da se zahvalim na pozivu i mislim da je tema vrlo relevantna, pogotovo u ovom kontekstu u kome smo danas svi zajedno. Pa evo, ja bih krenula možda sa jednom najstarijom definicijom mentalnog zdravlja i emocionalne stabilnosti, koju je davno još Freud definisao, gde bi mentalno zdrave osobe i emocionalno stabilne osobe zapravo bile osobe koje su sposobne da vole i da rade. I ja bih tome dodala i da se povezuju sa drugim ljudima. Dakle, to su neke osnovne odrednice emocionalne stabilnosti i emocionalnog zdravlja. Osim toga, biti emocionalno zdrav znači nekako razumevati i sebe i druge. To takođe znači i da smo sposobni da nekako budemo u kontaktu i da tolerišemo i da razumemo i neke, uslovno rečeno, negativne emocije. Dakle, postoji nešto što bi bio, ajde kažemo, ideal mentalnog zdravlja i emocionalne stabilnosti, koji je jako teško dostižan i koji je, čini mi se, možda i precenjen danas, a to je očekivanje da uvek i u svakom trenutku budemo nekako kompetentni, da vrlo brzo reagujemo na neku vrstu disbalansa koju sebi osetimo. Ja ne mislim da je to nešto čemu moramo da težimo, već da smo sposobni da određena svoja stanja, koja mogu da budu i stanja anksioznosti, straha, tuge, možemo da prepoznamo i da možemo da nešto uradimo sa njima, bilo u kontaktu sa samim sobom, jel, kroz samorazumevanje, sa drugim ljudima, sa bliskim ljudima,
a pretpostavljam da ćemo pričati danas i o tome da ponekad, kada se zaglavimo nekako u tom samorazumevanju, budemo u stanju i da potražimo neku vrstu saveta, možda i stručne pomoći, kada nam ne pomažu svi ovi resursi koje možemo da koristimo i koji najčešće koristimo u svakodnevnom životu. Meni je zanimljiva priča, Jano, tvoja, kako si ti kao dizajnerka, a znamo kako, ili pretpostavljam da možete da zamislite kako izgleda taj posao danas u Srbiji, to je prvo jedan kreativan za mene proces i rad, ali koji onda kao i svuda zahteva i jedan posao oko toga, mnogo obaveza, i kako si ti uopšte došla, ili da li to bilo nešto što te pokrenulo da se odlučiš za priču o ili bavljenje emocijama, i ti si to uspešno inkorporirala i u svoj profesionalni rad. To je ono što je meni takođe bilo jako zanimljivo u radu. Kako se stiglo do te rečenice samo nežno prema sebi? Ja se kretam u posao uvek nekako delove da ima sa strane kao neki san ili kao nekakav nešto što bi svi voleli i mogli da rade, ali u stvari je što je posao nekako, kako bih rekla, opuštene i gledano sa strane, to je više potrebno da čovjek sam sebi napravi neku strukturu, znači organizaciju dana i kao to kako se nosi sa poslom i kada prave pauze i tako dalje. Ja sva sreća nekako imam i poslovni balans zato što radim na fakultetu primenjenih umetnosti već dugo. Mislim, posle fakulteta sam ostala tamo da radim, tako da sam tamo već 15 godina. I onda imam i tu strukturu. Još kao mala, pošto je moja mama profesor, tata elektroinženjer, nekako su mi te strukture date vaspitanje. Mislim, naučila sam ih od malena. U tom smislu meni nije teško da se nosim sa tim radnim vremenima i nalaženjem slobodnog vremena, ali kreativcima je specifično to što se većina njihovog posla odvija u glavi, a nekako kad ti je posao u glavi, uvek si na poslu. Mislim, nekako moraš da naučiš da kažeš ok, stani i uživaj u prirodi, ili stani i uspavaj se, pošto to zna dosta onako teško da ide. Mislim, ja sam generalno od uvek bila nekako to, dobar vojnik, i obavljala sam gomilu poslova, uglavnom dosta uspešno, ali onda, mislim, ja sam već od neke 15. godine, krenuli su mi napadi panike i, ne znam, vitiligo, i to nekako u tom trenutku nisu uopšte bili nekakvi jasni znakovi da treba raditi na rezilijentnosti i kao građenju nekakvog sistema podrške i tako dalje. I onda nekakav splet životnih okolnosti, nekih tužnih bolesti, smrti u porodici su mene naterale da na neki drugi način počnem da se nosim sa tim, da prosto ne bih živela tako kako ne želim da živim na dalje. Krenula sam i na individualnu psihoterapiju, a i na grupne terapije u IPD centar. Tomislav Kuljiš, mislim, vi verovatno znate za njega. Imate specifične programe koji meni lično jako odgovaraju. I to već neke 2-3 godine se ja time bavim, ali mislim da je za mene u stvari to kliknulo kada je došlo pravo vreme. Mislim, ja nekako uvek pomislim kako bi bilo super da sam mnogo ranije sve to krenula i uradila, ali zapravo mnogo ranije za mene nije bilo pravo vreme. Tako da u tom trenutku kada sam krenula time da se bavim, došla sam do toga da je potrebno da sebi postanem taj negujući roditelj, i to sam nekako osvestila kroz tu rečenicu da treba u stvari prema sebi da se odnosim kao što se odnosim prema svom detetu. Ona je tada imala nekih 4-5 godina kada sam ja shvatila da ja kada pogrešim sebe neprestano kinjim i kao dokle više i zašto opet. A ona kada pogreši, ja čučnem na njen nivo i kažem ok je, pogrešila si, ispravit ćemo, idemo dalje. Znači, potpuno na nevjerovatno različit odnos prema osobi koju voliš i prema sebi, što onda znači šta, da sebe ne voliš. Mislim, eto, onako nekako kreneš da osvešćuješ te svoje matrice ponašanja i pokušaš da nađeš način da to nekako preokreneš u svoju korist. Hvala ti. Ja sam primetio dok si govorila da je Jelena kao pravi psihoterapeut, klimala sa razumevanjem, dakle imaš empatiju, ne znam koliko uspeva zoomom da stigne do tebe, ali
Evo, jel, da li si u ovoj Aninoj priči prepoznala neke od karakteristika emocionalnog zdravlja, odnosno kako, ko su emocionalno zdravi ljudi? Čini mi se da je ona onako dobro opisala ta stanja i naročito ovaj deo ko mi je govorila o strukturi i nekako sebe mi pokušavamo stalno da dovedemo u red, naročito sad u ovo vreme krize kad smo potpuno izgubili lokus kontrole i kad više ništa ne zavisi od nas, kad živimo u periodima od naredne dve nedelje, pa opet naredne dve nedelje i pokušavamo nekako da se saberemo i čini mi se da šta se onda dešava sa emocijama i ovaj, šta je onda to, ko su emocionalno zdravi ljudi, naravno da nema recepta, ali ovaj, ovde mogu da kažem da je Ana idealan pacijent sa jednim samo uvidom, nekako yes. spontano je došla do tog saznanja. Jeste. Pa evo, prvo malo da prokomentarišem ovo što je Ana rekla, nekako i hvala Jana što ste podelili sa nama nešto što je vrlo lična priča, a mislim da bi moglo da bude korisno svim ljudima koji nas slušaju. Zapravo Jana nam je ovde opisala jedan njen put, pri čemu je ona došla do toga da nakon nekih životnih kriza koje je prošla, u stvari prepoznala da je potrebna neka vrsta drugačije podrške i nekakvog osvrta na unutra i bavljenja tim nekim odnosom prema sebi, jel? I najčešće zapravo mi kada dođemo u neku vrstu životne krize, koju negde nikad ne primimo, pogotovo kada su neki bolni životni događaji u pitanju, nikad je baš, ne poželimo dobrodošlicu, jel? Jer je teško da budemo u nekim bolnim životnim situacijama, ali zaista kriza jeste velika šansa za razvoj. I koliko god negde u trenutku kada se dešava, to delo je ponekad skoro neizdrživo, pogotovo kada je gubitak u pitanju ili neka tako drastična situacija, naknadno, ukoliko smo dovoljno, kako bih rekla, otvoreni da pogledamo u to i da razumemo sebe, u stvari možemo da imamo puno, puno dobiti za neki samorazvoj i ne samo za sebe, nego i za druge ljude koji nas okružuju i kojima onda možemo biti mnogo drugačija podrška, zapravo kada imamo to iskustvo da smo nešto spoznali, razumeli i počeli da prevazilazimo. E sad, Jana se dotakla i teme strukture. Nama je jako bitno da imamo nekakvu strukturu i da taj lokus kontrole koji jesmo svi sad u ovoj situaciji pandemije negde zaista izgubili delimično, da imamo strukturu i da zadržimo neke ključne oslonce u svom životu. Međutim, ono što je možda u suočavanju s ovom krizom još važnije, jeste i naš kapacitet da tolerišemo određenu dozu neizvesnosti. To je nešto što je stvarno veliki izazov za sve nas, pogotovo kada tu neizvesnost vidimo kao pretnju. Jel? I mi smo sada suočeni sa najrazličitijim pretnjama koje dolaze nekako s polja, a onda i iznutra. Tako da je bitno da održimo neku strukturu, bitno je da se odredimo u odnosu na to šta možemo u ovoj novonastaloj situaciji, ne samo šta ne možemo, ali i da prihvatimo određene limite, određene ograničenja i da nekako učimo, mi nemamo recept zaista, ali da učimo kako možemo, evo, da komuniciramo, da održimo jedno uživo predavanje, jako je pandemija, da razmenimo nešto na nešto drugačiji način i uz toleranciju te neizvesnosti i toga da ne imamo sada prosto gotove odgovore i da nemamo recept kako i da nekako iskustveno dolazimo do toga kako nešto možemo drugačije, a da opet održimo kontakt sa onim što, sa ljudima koje volimo, sa poslom koji radimo, sa nekim drugim aktivnostima koje volimo i naravno socijalne kontakte koji su nam izuzetno bitni i koji su sada, čini mi se, možda i najviše ugroženi. Ali kao psihoterapeut, da li je sposobnost prihvatanja ili razumevanja sopstvenih emocija nešto što leži u osnovi brojnih drugih problema koji se kasnije pojavljuju i koji su vidljivi u razgovoru sa klijentima? Dakle, od one priče da nismo u stanju da se suočimo sa nekakvim lošim emocijama, sa nekom slikom o sebi, da li volimo dovoljno sebe, ovde postoji dobro opisano, što je rekla Jana, kako smo nekad prema drugima vrlo, kao kažem, puni razumevanja, a nekako sebe tu stavljamo na poslednje mesto. To bih rekao zbog toga što mi se čini da, ne znam koliko je naša generacija, tu sad, eto, bit ću toliko hrabar da pribrim sebe, vaše generacije, pretpostavljam, stariji sam, ali ono što smo, najveći broj ljudi od naših generacija, naših roditelja,
osim ljubavi roditeljske, možda nije mogao da dobije tu, o emocijama se nije mnogo govorilo. To je bila nekako stvar koja je u tradicionalnom vaspitanju, ali i u našoj sredini, nešto što se smatra, kako kažem, znakom slabosti. I u vreme u kom živimo, ako govorimo o poslu, o našim obavezama i ovom poslovnom delu, emocije se nekako suspregnu, otisnu, gurnu negde u drugi plan. Da li onda to može da dovede, da li se one onda nalaze u osnovi mnogih problema? Pa da, zapravo, ajde, kroz neko moje psihoterapijsko iskustvo, ono što nekako primećujem u radu sa klijentima, da vrlo često dođu kada se suoče sa nemogućnošću da ispune upravo sve te zahteve koje su sebi postavili. Kad dođu u neku vrstu te unutrašnje krize, gde ti imperativi koji mogu da idu od toga da imaju zahteve vezano za posao koje obavljaju, za uloge koje imaju najrazličitije, porodične, partnerske i tako dalje, oni shvate zapravo da su došli do nekog svog unutrašnjeg limita. I ovo što je Jana rekla, ja se potpuno slažem sa tim. Mi smo često, ne samo da nismo nežni prema sebi, nego ponekad budemo i vrlo surovi prema sebi. I kao da to neko unutrašnje oko koje je usmereno na ono šta sve mi nismo i šta ne možemo, a ne šta jesmo i šta možemo, nekako postane još strože, još zaoštrenije kada pogledamo unutra. Dok je ta tolerancija u odnosu na druge mnogo veća, jel? I zapravo često je deo psihoterapijskog procesa upravo taj put u kome razvijamo neku vrstu empatije prema sebi. Empatije prema onim delovima svoje ličnosti ili prema onim segmentima našeg iskustva u kojima se upravo suočavamo sa nekim našim limitima, sa nečim što ne možemo. Nešto od toga moramo da prihvatimo. Dakle, nekada tu prečku ne možemo da podignemo i da je preskočimo. A nekada, kada prihvatimo to gde smo, u stvari smo sposobni da se krećemo ka nečemu što je neki željeni cilj. Jel? Ali to mesto prihvatanja čini mi se da je najvažnije u suočavanju sa samim sobom. A to nam nekako i najteže ide. Jel? Tako da ta empatija prema sebi, ja to razumim kao nežnost prema sebi. Da imamo dovoljno razumevanja za neke svoje aspekte koji prosto ne mogu brže, bolje, nekako efikasnije nego što neki deo nas misli da bi trebalo. E sad bih voleo ponovo da uključimo Janu u razgovor. Ono što si ti uradila jeste pokretanje tog Instagram profila i čini mi se da si u tom trenutku jedno svoje unutrašnje stanje ili, kako kažem, tu, taj svoj disbalans podelila sa većim brojem ljudi. Nekako si tu temu stavila na dnevni red putem tog Instagram profila. Moram kažem da je to, kada sam takođe čitao o projektu, dosta hrabar potez, jer ti praktično nekako se ti otvoriš prema drugim ljudima, drugo to su društvene mreže, to su ljudi koje poznaješ ali one koje ne poznaješ, i ono što je zanimljivo, kako su izgledale reakcije, pa možeš li da nam opišeš kako je izgledalo to taj trenutak ili taj proces kada je to postalo nekako sad javno na društvenim mrežama, kako su ljudi reagovali na tu temu? Jeste, mislim, meni je mnogo značajno kad čujem da stručnjaci na ovaj afirmativan način pričaju o tome, jer ja sam to sve dosta intuitivno zaista osvojila. Mislim, ja sam imala pomoć stručnih ljudi u smislu da sam sa terapeutima pričala o svojim tim nekim mukama i problemima, ali nekako je formulacija te rečenice zaista došla iz mene. I zaista je bilo prilično atipično za mene do tog trenutka da delim bilo kakav toliko lični sadržaj. Mislim, ja prosto to ne radim. Naročito što sam još i kao nastavnik, neka polujavna ličnost, i onda sam bukvalno navikla da sve što je lično nekako ostaje u krugu, u najužem krugu. Ipak osetila sam nekako da je to toliko velika i važna stvar i ideja da bi bilo, pa mogu čak da kažem i sebično, da zadržim to za sebe, jer sam osetila da može da rezonuje sa ljudima u smislu da pomogne još nekome. Jer je meni zaista pomagalo, znači u krizama mi je zaista pomagalo. Mislim, i kada bi pomoglo još jednoj osobi, mislim, samo da je meni pomoglo, savršeno, ali da pomogne još jednoj osobi,
neverovatno. Sada u ovom trenutku na tom Instagram profilu samo nežno prema sebi mi imamo preko 42.000 ljudi koji prate taj nalog i mi na dnevnom nivou delimo i naše autorske stvari, ali većinom tekstove čiji su autori ljudi koji nas prate i koji u svoje tekstualne objave na svojim Instagram profilima stavljaju taj hashtag samo nežno prema sebi. I to su teme koje pokrivaju zaista širok opseg tema. Znači tu ima zaista ono, nekako su svi percipiraju taj sadržaj, taj nalog, samo nešto prema sebi kao nalog koji se bavi mentalnim zdravljem. Ali to u suštinski na početku ideje uopšte nije bilo polazište i ja nisam imala zaista nikakav plan i kao neki ni dugoročni ni kratkoročni kao što ga ni sada nemam. A ljudi kada je to krenulo, bili su prilično zbunjeni i meni se čini da su na početku prvih nekih 6 mjeseci svi očekivali da će se otkriti da je to neka teaser kampanja za neku banku, korporaciju, nešto tako. A pošto ih je dosta dotakla, mislim bili su nekako emotivno baš dotaknuti tom rečenicom, plašili su se da će ih neko izdati ponovo. I ja sam se zaista ono sve vreme trudila da i kada pravim neke saradnje i kada istupam u javnosti, da se to pleme praktično okupljeno oko te ideje nikad ne oseti tako izdano. Eto. Mislim, baš mi je važno da očuvam taj suštinsku ideju, integritet celog pokreta, zato što previše ljudima znači da bi se tek tako nekako istopilo u nekakav neku lošu priču koja zaista nije bila početak same ideje. U tom smislu sada mene stalno iznenađuje kada se dešavaju neke stvari kao tetovaže. Znači, nevjerovatan broj ljudi je tetoviralo tu rečenicu. Znači, meni je to šokantno, ali zaista mi je nevjerovatno. Ja kad sam vidjela, pojavila se prva tetovaža i onda su ljudi krenuli da nam šalju i u inbox, u direct message na Instagramu. Neki su to kačili kao objave i tagovali nas. Sad imam sigurno više od 30 tetovaža, mislim ljudi koji su tetovirali tu rečenicu, sa svakom novom se ja iznova iznenadim i bude mi neverovatno da se to dešava i te neke ono stvari ti objasne da je svo to izlaganje lično vredno. Mislim da prosto nisi napravio loš korak i da se nisi izložio džabe. Eto. Tako to jednostavno da definiš. Hvala ti, Jaro. Sad, ono što je meni tu zanimljivo, da si ti nekako prošla istoriju psihoanalize, samo ti si napravila neku vrstu autoanalize, zatim si tu priču podelila sa ljudima putem društvenih mreža, što je opet Freud nije imao svoje vreme, ali društvene mreže su omogućile i sad tu ljudi pišu o svojim osjećanjima, iskustvima, stanjima i spontano se stvorila jedna, ajde kažem, terapeutska grupa od 40.000 ljudi, što je teško zamislivo. Kako vidiš tu potrebu i tu lakoću, mislim lakoću, uslovno rečeno, da ljudi podele takvu priču, nešto što se čuva za terapeuta ili za nekakvog sveštenika ili neku situaciju gde se vrlo intimno nekom poveravaš? Da, pa evo upravo sad dok je Jana pričala o svoje iskustvo i zapravo koliko je to inspirisalo i druge ljude da se uključe, ja razmišljam o tome koliko je zapravo teško ljudima, čak i kad dođu kod nas u terapijski setting, dakle, koliko je teško govoriti o svojim problemima. I koliko kada čovjek ima neku tegobu, neki problem, neku emocionalnu bol, koliko se osjeća izolovano u tome. To je možda nešto što je jako važno da razumem u kontekstu sad ovoga što se nekako integrisala kao jedna velika grupa podrške. Dakle, kada patimo i kada nam nešto predstavlja veliki problem, mi se osjećamo jako izolovano u tome. Pogotovo kada negde pokušavamo sebi da pomognemo, ne uspevamo u tome, onda dobijamo savete, ali ne možemo da ih direktno primenimo, onda u stvari ta izolacija postane još intenzivnija i čini nam se kao da samo mi prolazimo kroz to.
Negde Jana je pomenula da je ona imala i neko iskustvo grupne terapije. Postoje razni modaliteti grupnog rada, takođe osim individualne psihoterapije, i po mom mišljenju jedan od najvećih benefita grupe jeste upravo što se mi u jednom, ajde kažem, terapijskom setingu sretnemo sa ljudima koji prolaze kroz slična iskustva. I nekako vidimo da nismo sami u tome. I vidimo, dobijemo neku vrstu nade i optimizma koji nam je nekad vrlo potreban, da vidimo da možemo da se krećemo negde od te tačke zastoja ka nečemu što je neki boljitak. Ovde, u ovome što Jana nekako pokrenula, vidim jedan ogroman resurs zaista, da negde kroz to gledanje i odnos sa drugima mi nekako normalizujemo svoje stanja i možemo da koristimo to zajedničko iskustvo da bismo sagledali sebe iz jedne druge perspektive. Mislim da to zaista jeste dragoceno, baš zato što je van institucionalno i zato što nekako i trenutak kad se neko javi za pomoć je vrlo specifičan. E sad, ovde na jedan mnogo neposredniji način ljudi mogu da onda kada osete i imaju potrebu da nešto podele, imaju jedan bezbedan setting, jedan bezbedan kontekst, pleme, u koje mogu da unesu nešto bez nekakve bojazne da će biti na neki način stigmatizovani, da će biti pogrešno shvaćeni, jel, da neće dobiti razumevanje. Tako da, jedan ogroman resurs za empatiju zapravo, ja vidim u toj organizaciji. Mislim da je stvarno sjajna stvar da se tako nešto dešava i apsolutno ne mislim da je to konkurencija psihoterapeutima, mislim da je to velika podrška psihoterapeutima i uopšte konceptu brige o mentalnom zdravlju koje bi sve više trebalo nekako da izlazi i u zajednicu i neke šire kontekste, ne samo da ostane na nivou te neke, kako bih rekla, terapijskog settinga i tog profesionalnog odnosa. Mislim da je tu ogroman potencijal da zapravo na različite načine možemo da dobijemo podršku kroz iskustvo ljudi koji su prošli slične stvari. Ono što me zanima, da li je nekim ljudima to može da bude dovoljno, dakle da to bude neka vrsta podrške koja njima dovoljna, dakle da oni ne moraju da idu dalje u recimo terapiju, nego da to bude nekakav okidač ili početak njihove promene ili drugačijeg sagledavanja sebe, odnosno da li u tom smislu može da bude lekovito? Naravno da da. Ja sam, kad smo studirali, kad sam bila mnogo mlađa nego sada, ja sam mislila, zaista sam verovala da čovek ne može da individuira, da ne može se razvije ako ne krene na neku vrstu psihoterapije ili rada na sebi. A onda sam u stvari kroz svoje ovo iskustvo, vreme, nakon mnogo godina, shvatila da to uopšte nije tako i da mi kroz najrazličitije životne iskustva spoznajemo sebe, učimo u sebi, učimo da pomažemo sebi i drugim ljudima kroz odnose, kroz bliskost, kroz razmenu, kroz ovakve grupe kao što je samo pomoć, jel, i pomoć drugima, tako da mislim da mnogim ljudima to može da bude vrlo dragoceno i da prosto otvori neke njihove teme i da oni na različite načine mogu da pomognu sebi, da prosto nađu neki način da uz tu podršku i različite druge resurse koje imaju, prosto može da im bude bolje. Naravno, što nekim ljudima će to biti baš motivacija da, ako prepoznaju da to nije dovoljno, nekako normalizuju i to da mogu da se obrate za stručnu pomoć i da je to prosto još jedan način da budemo nežni prema sebi. 30 što su se tetovirali. Ovi 30 što su se tetovirali, da. Jano, ti pratiš ta iskustva i komentare koje ljudi ostavljaju. E sad, da li dolazi do onaj sastavni deo društvenih mreža, osim su komentari. I ti pratiš kako ljudi reaguju na neke tekstove koje tamo objavite. Jel to takođe doprinosi sagledavanju nekog problema iz različitih uglova? Odnosno, ja se malo uvek pribojavam društvenih mreža kada se govori o intimnim stvarima, ja se plašim tog konteksta u kojem smo dosta naučeni da dosta onako budemo grubi u komentarima, grublji možda nego u ličnom razgovoru. Kako izgledaju reakcije na to? Mislim, ti si, pretpostavljam, i administrator tu, tako da možeš da pratiš kako ljudi reaguju ili komentarišu neke sadržaje.
Ja mislim da sad taj uzrok, ti ljudi koji su tu svakodnevno i koji prate naše objave, nekako je to sad celina za sebe. I to nije, tu nema ljudi koji su, najčešće nema, kako ga kažem, uglavnom su podržavajući komentari, pljušte srca na sve strane, jedni drugima šalju ove zaista reči podrške, kada se deli to u storijima, jedni drugim odgovaraju, umrežavaju se. Mislim, baš je onako divna zajednica. Mislim, ja bih, kao prvo, ja uopšte nisam nešto previše, ja nisam pobornik društvenih mreža zato što ne volim tu vrstu demokratije, gde smo svi jednaki i možemo da pričamo šta god želimo i da ne budemo pecnuti po ruci ako kažemo nešto uvredljivo ili ponižavajuće. U tom smislu je meni ovaj profil samo nežno prema sebi vratio veru bukvalno u internet i u društvene mreže, zato što je meni ta količina energije dobre, podržavajuće, koja se tu stvara svakodnevno i raste. Mislim, ja ne znam čak da li ljudi koji to posmatraju sa strane mogu da primete i osete, ali moji ljudi iz tima, pošto nas nekoliko vodi taj profil iz različitih aspekata, ja naravno biram te sadržaje i objavljujem šta će biti naredna kao mini tema u našem tom nizu. Ali i ljudi koji su na drugim pozicijama u tom našem timu dobijaju neverovatne količine podrške, dobrih reakcija, zahvalnosti. Mislim, potpuno je, mi u direct message dobijamo izjave kao hvala vam, danas sam se usudila da krenem na terapiju ili spasli ste mi život. Ali u smislu, ja ne smatram da je sad samo nešto prema sebi bukvalno nekom spasio život. Ali u tom smislu podrške dobrog osjećaja i podrške da je ok baviti se tim temama i da ako je tu 40.000 ljudi i udaramo srca na svaki post koji se bavi emotivnim i mentalnim zdravljem, znači da je to sasvim ok tema. Mi nemamo u tom smislu neke bulije koje nas tu nešto proglašavaju nekim ludacima, zato što te teme zaista nisu ekstremne. Mislim, ja bih pozvala sve ljude koji nisu videli koja vrsta objava je tamo, jer ja jako pažljivo biram šta će tamo biti objavljeno i bukvalno merim svaku reč. Jer ja sam sa tim nekim 15-godišnjim profesorskim iskustvom umem nekako i da upravljam energijom grupe i da vodim neku veću količinu ljudi. Mislim, naravno da je 40.000 nešto što je zaista ogroman broj, ali ne dešavaju mi se te neke omaške da onako lagano pređem preko sadržaja koje ću objaviti. Bukvalno merim svaku reč i pratim da li tu ima nekog osuđivačkog tona. Da li to što ću ja objaviti podržava jednu, a diskriminiše drugu grupu koja je osetljiva i tako dalje. U tom smislu to traži baš mnogo fokusa i energije, ali ja mislim da se to nekako isplati u tom smislu građenja poverenja na duge staze. Ne znam da li je to odgovor na pitanje. Jeste, da. Ja moram da kažem da sam fasciniran tom činjenicom zbog toga što sam tokom, mislim, kao neko ko radi, recimo, jutarnji program, svako jutro u komunikaciji sa slušalcima, ne znam, nekih 100 do 200 poruka na različitim kanalima dobijemo. I postoje uvek u tom broju određeni procenat, po mom nekoj proceni između 5 i 10, prosto ljudi koji ujutru imaju potrebu da nekako prospu neku mržnju, koja nema uopšte nekakav cilj ili, i ti vidiš da se neko ono probudio i jedva čekao da krene da se svađa s nekim. I onda sam testirao postavljajući različite sadržaje za koje sam mislio da su onako kao hate free, kao fotografija žene koja doji dete i da, dobit ćete takođe hate. Tako da ovde je zaista čudno i, mislim, ja moram priznati da mi to nekako vratilo veru u ljude i da 40.000 ljudi u stanju da komunicira na takav način i da društvene mreže mogu da pokrenu i da se bave takvim sadržajima koji su vrlo intimni, lični, a da nema takvih komentara koji bi bili uvredljivi. Već se stvorila ta kritična masa i ta pozitivna atmosfera. Sada bih, kroz taj proces, očigledno ljudi i uče.
nisam doduše ni ja ispratila, nemam društvene mreže, ali koliko sam shvatila, zapravo način da vidimo da i drugi ljudi imaju određene teme kojima se bave, da se suočavaju s nekim stvarima, prosto učimo i o sebi i o drugima, na ta, informišemo se, što je jako bitno. E sad, što se tiče učenja o sobstvenim emocijama, po meni je nekako iskustveno učenje nešto što je najvažnije. Da kroz sobstveno iskustvo, kroz promišljanje, kroz introspekciju mi nekako učimo o sebi. Ali to nikako ne isključuje i razne druge mogućnosti učenja i kroz, mi zaista sada imamo brojnu literaturu, puno dobrih knjiga prevedenih iz oblasti psihologije, iz oblasti psihološkog savjetovanja, psihoterapije, zatim različite sadržaje koje možemo u tom smislu živeti u internet, jel da nađemo na internetu i pretpostavljam na nekim društvenim mrežama, gde takođe možemo puno toga da pročitamo, da negde promislimo, da čujemo, pa evo i ove tri, ovakve tribine i ovakvi projekti su takođe način da učimo o emocijama, da učimo o nekim svojim stanjima, da učimo o načinima kako možemo bolje da upravljamo svojim emocijama, kako da ih bolje razumevamo, jel? Tako da mislim da možemo i tekako da učimo i da mi zapravo iskustveno i učimo, naravno nekad se i zaglavimo u nečemu, pa je onda malo teže da to razumemo, ali svakako postoji puno prostora da nekako... Pitam ovo pitanje da li zvučim baš kao iz Mirjama ili iz Ljubavnih romana. Da li veruješ da je moguće naučiti nešto emocijama iz iskustva drugih ljudi? Naravno. Da li moraš voleti i patiti da bi shvatio ljubav ili da li moraš doživeti tu emociju? Koliko nam je to posredno iskustvo moguće? Naravno da nema primene i svako od nas se razvija svojim individualnim načinom, ali je li to može da nas nauči nečemu? Nekog može, lakše, nekog malo teže. Ja u nekom kontrasmeru često znam da kažem mojim klijentima, kada idu u neke disfunkcionalne obrasce, ja im kažem često, pa ne morate da se isečete da znate da će vam poteći krv i da će vas boleti, jel? Nekada možemo to da spoznamo i posredno, preko prethodnog iskustva ili preko iskustva drugih. Mislim da nekako najbolje učimo kada povezujemo nešto što je iskustvo drugog sa nečim što možemo nekako da kroz odnos sagledamo i u sebi. Evo ovo što je Ana navela kao primer, da je ona nekako počela da uči da bude nežna prema sebi preko odnosa sa svojim detetom, jel? Kada je negde to, taj stav empatije, dobronamernosti, otvorenosti koji ima prema svom detetu, zapravo nekako primenila i na sebe, jel? Tako da neki od nas mogu da nauče, neki su zatvoreniji da nauče, nema sad univerzalnog odgovora. Mislim da jednim delom možemo svakako da učimo i posredno iz iskustva drugih, a neke stvari ponekad moramo i da prođemo sami. E sad... baš odgovor koji si želeo. Ne, prosto mnogo je mnogo lakše, mogu da prihvatim taj odgovor od nekih odgovora koje možemo da čujemo kada si rekla da postoji literatura. E sad, upravo tu sad dolazimo na pitanje okruženja. Mi živimo u jednoj narcističkoj civilizaciji koja afirmiše kroz individualnost vrlo često i tu ljubav prema sebi i vrlo često od reklama, marketinga, preko knjiga, pa i nekih onih popularnih saveta iz life coach manira, mi visoko vrednujemo kao društvo i cenimo ljude koji vole sebe, koji su puni sebe i u društvu u kojem se to ceni, koje je ispunjeno narcizmom. Kako onda da razlikujemo tu nežnost prema sebi i razumevanje emocija od nekog narcizma koje će nas staviti u centar pažnje i da kažem, ok, ja volim sebe, ali ja volim sebe najviše na svetu. I onda su svi drugi oko mene nebitni. Zato sam, kada sam prvi put pročitao ime ovog Instagram profila i ovog Janinog projekta, sam se uplašio, jao Bože, nije valjda još jedan onaj kao saveti tipa kao volite sebe i baš vas briga za druge. I šta će drugi da kažu? Jer čini mi se da, naročito u ovom sad trenutku,
Mi volimo sebe, ali nekako, sada se nekako i ljubav, najčešće sam je osetio među ljudima onda kada su imali želju ili potrebu da podele svoje emocije sa drugima. Počev od Viber grupa u zgradi gde su ljudi počeli da pitaju svoje komšije kako su, da starijima donesu nešto iz prodavnice, da se na neki način i lišavaju nekog svog komoditeta ili da se žrtvuju malo za druge. Daj mislim u onom smislu u roditeljskom, kao ja sam sve dao tebi, ja svoj život nemam, ja sam... Ali nekako, gde i kako da povučemo granicu između tog narcizma i ljubavi prema sebi. I čini mi se da je to najveća zamka priče o emocijama. Kada ta ljubav prema sebi može da postane opterećujuća? Da. Da, to jeste veliki izazov i mislim da puno nekakvih poruka koje dobijamo upravo mogu da se shvate i kao nekakva samodovoljnost i to da u stvari moramo da budemo jako usmereni na sebe i da je to nekako prioriteta. Narcizam je zapravo, mi to narcis, jer narcis je toliko zaljubio u sebe da je ostao izolovan u tom ogledanju sa samim sobom i da zapravo nije mogao ništa da podeli ni sa sobom ni sa drugima, da kraju nije mogao da se razvija i da živi zapravo zbog toga što je toliko bio usmeren na sebe. Narcizam zapravo znači nemogućnost deljenja, jel? Odnosno jako otežana mogućnost deljenja. I narcizam znači otežana sposobnost da vidimo drugog i da vidimo sebe u odnosu sa drugim, jel? A ljubav podrazumeva uzajamnost. Dakle, ako volimo, mi moramo da budemo u nekom odnosu uzajamnosti i deljenja. Takođe, ono što je jako bitno, ja sam to na početku čini mi se rekla, ali evo možda nije loše da ponovimo, ljubav prema sebi ne podrazumeva samo pozitivne osjećanja, ne podrazumeva samo to da nam je uvek dobro. Prosto to je nemoguće. To možemo da budemo nekim snažnim odbranama, pa da nikad ne dođemo do nekih bolnih stanja i do nekih teških osjećanja, ali prosto ako živimo jedan autentičan i iskren ovaj život i odnose sa drugima, mi ne možemo da zaobiđemo i taj deo sebe. Po meni, ljubav prema sebi je prihvatanje svih onih suprotnosti koje u sebi imamo i sposobnost da nekako i u jednoj i u drugoj fazi budemo u odnosu i sa drugim i da to možemo onda sa druge strane i da primimo. Dobro, Jano, sad me zanima kako, da li si imala u radu na ovom projektu samo nežno prema sebi neke koji su, koji samo vole sebe, ne vidi ništa drugo, kako izlazite na kraj sa narcisima, pretpostavljam da se pojavljuje i ta priča, jer čini mi se da je to najveća zamka priče o brizi ili nežnosti prema sebi. Jeste, da, mislim, to je od početka bila začkoljica, glavna začkoljica projekta. Ja sam nekako na početku bila mnogo opuštenija što se svega tiče i ono, najprej sam potpisivala taj Instagram nalog sa terapeutska mantra, ono, u svom nekom modelu idiotskog humora, koji već kad je prešao brojku od nekih 1000 ili 5000 ljudi, više nije mogao da pije vodu, zato što su nam se prosto ljudi javljali sa najrazličitim komentarima. I naravno tu na početku, taj projekat je sad potpisan kao umetnički projekat dizajnerke i edukatorke, bla, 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 ali sa tim odavno više nema šale. Mislim, jedna od stvari je to da su ljudi krenuli da u nekoj meri, mogu da kažem, zloupotrebljavaju u smislu da nalaze sebi ono, rečenicu za baškarenje, opijanje i slične situacije. Ali ja nekako na početku sam uvek... Mislim, jedna zgodna stvar mi je da se vratim na tu kao semantičku strukturu, da piše samo nežno prema sebi, a ne nežno samo prema sebi. U tom smislu, meni je potpuno jasan pravac i to je što se tiče toga da li smo narcisi ili smo ljudi koji brinu i o sebi pored toga što brinu i o drugima. A druga stvar je to da oni koji prosto ne osjećaju tu rečenicu, a tih ljudi ima i to je potpuno normalno i očekivano, mogu da je tumače na milijardu različitih načina, ali ljudi koji je osjećaju,
ona je njima bukvalno kao pojas za spašavanje. Znači ja ne mogu da vam objasnim koliko ljudi to doživljava bukvalno kao uhvatili su se za to, potpuno im je jasno, u svim krizama ih leči i neguje, vraća ih na ono liniju po kojoj treba da hodaju i to sad nije, to se ne odnosi samo to, na anksioznost ili neke ono, meni srodne teme. Znači, tu su nove mame koje ne uspevaju da se snađu u situacijama postporođajne depresije kao neka možda najdramatičnija tema u celoj toj priči, ali mame, mame kao mame, nove mame, njihovi novi problemi i situacije. Tu su ljudi koji se bave sa, bore sa viškom ili manjkom kilograma. Tu su ljudi koji se bore sa rakom ili neki koji... Mislim, to su i najbanalniji, mislim, kao sa strane gledano najbanalniji problemi, ali neki ozbiljniji u najširem opsegu. Znači, ja uopšte ne mogu to da definišem i stalno mi iskrsavaju nove teme kroz te postove drugih ljudi. I u tom smislu ja znam da smo da je napravljen pravi korak u smislu, eto to što ste vas dvoje rekli, normalizacije. Znači pokušaju da se sve te teme dovedu na dnevni red. Mislim prosto da pričamo o svemu tome i da jedni drugima pokažemo da ako nešto nismo osetili na svojoj koži, ako ništa drugo treba da prećutimo i da saslušamo bez komentara. Ako nemamo ništa... ono, ne čak ni pametno, nego nešto da kažemo što će nekom pomoći. Znači, u redu je da odćutiš. Ne moraš da imaš mišljenje na svaku temu. Jer ne znam koliko ste uspjeli koliko ste uhvatili ovih dana. Poslednja 2-3 dana je ta postporođajna depresija nešto bila posebno tema na društvenim mrežama. I ta ono, devalorizacija tuđih osjećanja i ozbiljnih nekih stanja u kojima su ljudi, to je, mislim, ja nekako u tom svom malom sad svetu vođenja tog Instagram naloga i svih ljudi koji su se to tu okupili, nekad mislim da smo se mnogo senzitivisali na te stvari i da su se stvari poboljšale. A onda kada vidim te takve komentare, mi to postane potpuno ono... Mislim, s jedne strane sam šta mi radimo i da li ovo ima smisla, a s druge strane sam ok, moramo da zapnemo još više, udruženi sa svih strana i da kao učinimo da te teme, eto, to postanu normalne, svakodnevne i da oni koji ne znaju ništa o tome shvate da treba da, eto, to odćute ako nemaju ništa podržavajuće da kažu. Hvala ti, pomenula si taj slučaj, nekoliko baš se govorilo ovih dana na ovo, i na društvenim mrežama, i, pa i u medijima o jednom svedočenju mlade žene. I to je nekako dovelo tu temu u prvi plan. Ja sam se naravno svetio i ove današnje emisije i potpuno je u skladu sa ovom pričom, ali također se svetio nečega dok je Jela malo pregovorila, sad ovo nije zaista reklama za tvoju knjigu, ali ti si pisala o senci kao o nekakvom arhetipu u svima nama i kada sam pročitao priču o ove mlade žene koja je vrlo hrabro i otvoreno govorila o postporođajnoj depresiji u društvu gde je majčinstvo visoko vrednovano i gde se onda dovodi u pitanje ne samo njene osobine i zašto se to dešava, ali onda i njeno preispitivanje zašto to radim sebi. Ja sam se setio, naravno, tvoje knjige, toplo preporučujem Jeleninu knjigu za bolje razumevanje ne samo ove teme. Dakle, ajde da damo priliku da malo govorimo i u pojmovima arhetipova, dakle, i susret sa emocijama u izvesnom smislu znači i taj susret sa senkom, sa svojom tamnom stranom, znači način na koji da je, prihvatimo, da se suočimo s njom i da je razumemo. Što najčešće ne radimo i izbegavamo? Da, susret sa senkom je susret sa svojom tamnom stranom, sa onim delovima sebe koje mi uopšte ne vidimo kao svoje, koji su toliko neprihvatljivi. Jest. I u stvari, kada na neki način dotaknemo sadržaje senke, najčešće su naše reakcije jako burne, odbijanje, stid, krivica. Dakle, to su neki sadržaje koje nikako ne možemo da vidimo kao svoje. Jel?
E sad, senku prepoznajemo i preko projekcija na druge ljude. Dakle, kad nam je neko jako provokativan, kada imamo potrebu da snažno nešto negativno prokomentarišemo, da se odredimo u odnosu na to, da se distanciramo u odnosu na to, kad nas to jako emocionalno angažuje, vrlo je verovatno da to ima veze sa tim nekim našim sadržajima koje kod sebe vidimo kao potpuno neprihvatljive. I negde zaista, sad iz te jungovske analitičke perspektive, suočavanje sa sadržajima senke jeste zapravo uspostavljanje nekog dubljeg dijaloga sa sobom i upoznavanje nekih delova sebe, gde mi u stvari, učeći o sebi i o tome da svi imamo te naše tamne strane, u stvari nekako širimo i perspektivu u odnosu na druge i možemo druge bolje da razumemo. To je jako važno za sve nas, važno je za profesionalce, mi kao terapeuti, psiholozi, jel? Često imamo tu senku moći negde u pozadini, to da moramo da imamo odgovore na sva pitanja, da moramo da znamo, da moramo da budemo kompetentni za sve, jel? Što nije istina i to može da bude jako zavodljivo i može da nam oteža rad sa ljudima i razumevanje ljudi. Postoje neke teme, evo spomenuo si majčinstvo, jer to je neka univerzalna tema oko koje sada mlade, mislim žene generalno, jel, ne smeju da budu ambivalentne. Ja sam često u svojoj praksi se susretala sa time da žena kada je zatrudni ili očekuje bebu, prosto kao da se plaši da ima bilo kakvu reakciju koja bi bila otkud ovo meni, da li ovo stvarno želim. Nisam osetila kad se prvi put beba mrdnula, ja nisam osetila to neko blaženstvo i da su u užasnom osjećanju krivice zato što nemaju te neke očekivane emocije koje bi morale da imaju. Isto tako da kad dođe beba nema odjednom one božanske ljubavi i povezanosti. Naravno i odnos sa detetom je odnos koji se uči i mi volimo svoju decu svakim danom sve više što su duže sa nama, ali postoji ta kolektivna očekivanja zapravo da moramo da imamo određeni repertoar osjećanja i da ako ih nemamo nešto sa nama jako nije u redu. Tako da i to je negde tema koja bi trebalo da se negde destigmatizuje, jel? Da razumemo da smo povodom stvari koje najviše volimo često takođe ambivalentni i da možemo to da prihvatimo, da to nije toliko zastrašujuće. I te silne osude koje dolaze kada se takva neka tema otvori upravo idu iz ovoga što se spomenuo, jel? I senke, kolektivne senke, to nije samo nešto naše, to je ono što i društvo i kultura od nas očekuju i što je jako dugo prisutno i što je teško nekako otvoriti, a da nemamo takve burne reakcije. Tako da vrlo često zapravo reakcija drugih bude upravo iz tih duboko nesvesnih, neosvešćenih delova koji onda progovore za tog drugog, a kontra onoga što se pokaže. Jel? U priči o emocijama postoji još jedan izraz koji je kolokvijalan, to je ono kao opušteno, jel? I nekako mi se čini da smo vrlo često kao nekakav ideal našim emocijama, to je neko stanje homeostaze u kojem u stvari imamo neku vrstu apatije ili anestezije. Dakle, bez burnih emocija, bez negativnih emocija, a opet mi se čini da je to nešto što nas jako pokreće u životu, ma kako bile burne, ma kako bile uzbudljive, ma kako bile zastrašujuće, one su nam ipak potrebne. Ono što bih ja volila da podelim evo sa vama, to je da nekako ne očekujemo da je emocionalna stabilnost jednom i zauvek postignuto stanje nekakvog nekog nivoa funkcionisanja koji je tako zadat i samo takav. Prosto mi stalno osciliramo negde. Osciliramo između nekih osjećanja, između nekih stanja koje nisu uvek prijatna i dobra i nekih drugih koje su sa neke suprotne strane i da je to normalno i da očekujemo da će uvek biti talasi, neće biti ravna linija i nije poenta ravna linija. Čak i kada su neke, kako bih rekla, teže emocije u pitanju, mi što bolje poznajemo sebe, skliznućemo negde, ali ćemo se i brže vratiti gore i znaćemo kako da se, kao kad vas talas neki obuhvati, ako se borite, preklopit će vas, ako se opustimo, malo će nas zapljusnuti, ali ćemo isplivati nekako. Tako da to pustimo, to je jedan prirodni ciklus koji nikako ne bi mogao da postane homeostaza, jer onda nekako ne bismo bili živi. Jano, da li ti želiš još da nekako tu priču zakružiš ili možda kažeš nešto o planovima, u kom pravcu će se razvijati ovaj tvoj projekat? Ne, ali poenta je da je ovaj projekat totalno mimo svih planova. Znači,
Jedna od rečenica u stvari u okviru ovog našeg projekta je bez očekivanja. Mislim, mi imamo taj mali set bedževa koji kaže bez nebivanja, bez očekivanja i bez poređenja. I ovaj, to, mislim, vidim da ste vi u različitim navratima pominjali ta očekivanja društva od sebe i tako dalje. A tu su i poređenja, da, to kao koja mama je bolja mama, mislim, besmislice potpuno. Tako da u tom smislu to je nešto što je meni u ovom projektu konstanta, to da nemam nikakve očekivanje, nikakve planove i da nekako jašem taj talas, trudim se da sad već budem na usluzi ljudima, pošto to odavno nije moj projekat, nego projekat svih tih ljudi koji su tu okupljeni. Tako da trajao još ono 2 meseca ili još 20 godina, ja mislim da je dao ono što je trebalo da da, sad ako nastavlja divno, ako ne, uradili smo divnu stvar, tako da sam ja prezadovoljna ovim što se desilo. Mislim, evo samo to da sada i veće korporacije, prave okupljanja i stručnjaci pominju ovu rečenicu kao nešto što motiviše ljude da se jave terapeutima, je nešto o čemu ja kao dizajner nisam mogla da sanjam pre 2 godine. Tako da taj preokret koji može da se desi u kratkom vremenskom periodu je meni jedna od najvećih lekcija ono koju sam doživjela. Da eto ja koja sam pre 2 godine ono, nisam bukvalno znala gde ću i šta ću sa sobom od tih svih nekih muka i borbi. Sada imam tu neku ulogu ono, okupljanja i negovanja ljudi koji počinju da se bave svojim mentalnim i emotivnim zdravljem. Mi uvek, to mi je jako važno da pomenem, da mi nikad ne dajemo savete nikakve i uvek upućujemo na stručnu pomoć. Ja sam i mojima koji komuniciraju sa ljudima i ja sama kada nešto pitaju, kažemo da sam ja dizajner i da apsolutno nisam stručna bilo što da komentarišem na tu temu. I da ih pozivam uvek da se jave stručnim ljudima i oni to stvarno prihvataju, zahvale se i u tom smislu da znate da kao ne skrećemo ovaj u pogrešne vode. Tako da eto, da, promocija i međusobna podrška, ono što je meni stvarno neverovatno da je veliki broj psihoterapeuta ovaj, prosto pošto je ta rečenica tako uplivala u narod, sada i oni koriste kao neku mini alatku da se lakše približe ljudima i da im nekako na već prihvaćeni neki mekši način ovaj, objasni i pokažu kako mogu da krenu dalje u taj terapeutski, ozbiljniji terapeutski rad, pošto je ovo samo nekako smekšavanje ovaj, ljudi da se upuste u te velike bitne teme koje zaista u početku budu potpuno zastrašujuće. Hvala ti, Jano, hvala ti još jednom što si uspjela u jednoj rečenici da sažmeš ono zašto su nekad bile potrebne godine psihoterapije. Hvala, Jelo, što si bila sa nama ovdje, hvala vama što ste podelili sa nama, ovo je već neki, kažem, zlatni sat zalaska sunca u ovo jesenje doba. Ja se nadam da ćemo se ponovo videti i da neće biti pooštravanja mera, pa ćemo nastaviti da se družimo ovako uživo. Hvala ljudima iz Hemofarm fondacije i našim domaćinima ovde u Dorćevu placu i vidimo se na sledećoj kafi. Hvala.